Eto, prođi i ova premijera. Svi srećni i zadovoljni. Sada će da idu u kafanu da se napiju. Uživat ću u dobrim kritikama. Otići će kući srećni reditelj. Kada bi ova publika znala po šta smo mi sve prošli, koji put smo prošli da bi ovdje došli? Samo da lepo odradimo što je ti moguće. Molim te. Ovdje molim te svaš. Pa biće, ali molim te, samo da se... Ajde samo da počnemo, može. Može. Dođi još mi vrvi. Ovdje. Dobro večer. Vi ste... famous. Ne, mislim, kako se zovete? Famous. A to vam je ime? Aha, kako se prezivate? Aha, a vi ste inače... Estradna umetnica. Šta ste vam tu spremili? Samo mi to vek. Izvolite, jedete. Ja mogu samo da se namestim. Naravno. Sljedeći!
dan. Sačekajte samo sekund, rekvizite da uzmem. Da. Rekli smo samo domać. Pa dobro, nema veze. Ne. Ovo je neprofesionalno. Stvarno, hvala vam. Idem ja samo sad ću da se radim. Gdje je glumica? Gdje je glumica? Otišla nešto unutra, sad će ona dođe. Jel opet u kafani, a? Opet u kafani. Jo, ajde, samo sedi. Kuda, ne smiješ da se pojavljaš, ne smiješ u kafanu ti ideš. Ne smiješ u kafanu ti ideš, rekao sam. Ovo me se malo, ne smiješ. Molim vas, malo profesionalizma, možemo li da krenemo? Ne smiješ u kafanu ti ideš, tako je, sam ti rekao ti možeš da buduš spremna za to. Nema pare, nema. Idemo! Pa dobro, bre, Drusila, viš da jedva preživeš, hvala.
A znaš li moju krmaču Cvetu? Još je mlada, nije se ni prasila, tek treba se prasiti. A kad me pogleda sa one njene oči, radi... Ona je njene pić. Samo sam ko kada te pitan, treba mi da mi je hajducine za kolju. O, bole! Mnogo teško je zutanje. Da, to ti da mi treba pašut. Ali novi, ovaj nije već ušljego, vuči ga već 6 godine. Pa ima tamo osjećan džaka što si prodala ga za grubi prošle godine. Juče nisi potrošila. Ma nisam tega potrošila. Boli! To da stavljam u gađam, bole! Bravo! Bilo je ovo odlično. Mi to da znamo. Reci, ajde. Slušaj. Nestane, to. Ne. Ovo nije film, ovo je lobnica. Ajde, dok se tu dotradimo na tvoju scenu. Ono moju scenu, a? Tvoju. Mogu Đuru da pozovem? Koga? Đuru. Pozovi Đuru. Evo ću. Đuro! Đurice! A bre, Đuro, dođi više. Dođi. Ovdje samo ako možeš se kupi na ovu stolicu. Nije nam odgovaralo da svi budemo jednaki. I da nema ovakvih razlika među ljudima. Rat se nini završio, ti si već došao sa pošteno zarađenim kapitalom. Pre tebe njih 1000, posle tebe još 1000. Da ponovo zidate dvorice i gradite zankove. Da ponovo uništavate i tlačite ljude. Jeli? Su mene zatvarali zato što su me terali da laram? A? Pa tebe ne zatvaraju zbog ovoga zbog čega smo se borili! Majku vam jebe! Pa šta to znači? To znači su mene zatvarali zato što sam vikao živeo Stalin i svetska revolucija! A šta je trebalo da vičem? Živeo kapitalizam, je to trebalo da vičem? Slušaj ti, Stalin vas je ubio, vas nije ubio dovoljno. Ma ja sam Stalinovu sliku držao 5 godina kao ikonu i držat ću je ponovo. Ma nećete vi da dobijete dok god sam ja živ! Mito! Polako, diši. Polako, ajde, sad odmorite se pa ćemo da probamo ponovo. Hvala. Pa ci go farbamo reditelji, ovo su uši u tebi, znam čega si kupira, evo uzove, Armani originalno, što je redno. O, kako da bude roze. Pa će farbamo, nema problema. A gdje da ga tu? Dobro, ne znam, stavite ga negdje. To roze. A nije roza, mislim. Hvala, Večko, hvala. Na čemu? Farbamo reditelji, nema se sekirašni. Mislim, viče, ne mislim, ne da Ne, ajmo. Moj sin, moja dika, moja slika i prilika, svi ga cene, svi ga hvale, isti je ko čar. Šta je ovo sunce ti je? Gospodin! Jao, Radovane, crni Radovane, jao, šta ću sada radim? Ajde pizdati materija, šta se kažeš na moj obrat u tom peljenskom modelu? I odem sad na roviju zato što sam teo da zaštitim imanje, jao!
tako. Ne kažem, Milunka, ti radi. Njegove oči. Ja kažem, i je li Milašine? To što nije što jaje, pa nije palo u nužnik, palo je na linolenu. Joj, pojno riba, okej, kakva ljuga? Kaže, no Zlatana, nož. Šta je Milašine? Šta ti treba? Nož, pa da nije na moje glave. A juče, jao, sređivala kuću. Ja kažem, je li Milašine? Jesi, istresat će biće. Jesam Zlatana. A istresa si. Ma jesi ti vrlo iz pamet! Sve mi se navuka stranice i moci, spao sam iz ujedana i da sam na raminjak spavala. A Dragojlo, jao, Dragojlo. Juče doveo neku Andreja Orto. Akademski slikar. Kažem, je li Dragojlo? Ko ti rekao da dovodiš ovo čudo? Ko ti rekao da čkeriš ovo moje lije? Odmah sam to postarala iz moje lije. Žena mojih snova, za mene si ljubav nova, ali je drugom daješ ti. Aj, soltero te mojo. Carmelita, vodi me u Barcelonu, da ja vidim ljubav svoju. Čikita, iako sam stigo prvi, ja sam stranac tuđe krvi, al Čikita bit ću tvoj. Sam ti rekao da ne ideš tamo. A što si tako svira?
Evo, ja ću vam pokazati i nećete mi primetiti razliku u odnosu na pravi kamion. Joj! Milence, donesi tu repliku. Da. Dugo se radimo. Pazi. Hvala ti puno. Hvala ti. Čekaj, čujemo se. Imaš vremena. Nemoj da se ne vide, pa dobro je. Pa dobro. Što je dobra scenografija! Oj, kakav je lep! Što je dobra scenografija! Što je dobar kamion, majko, vidi ga, ima i mebo, šmigam se. Ja vidim i retrovizor. Pa mene ste jaši, a? Sedi dole! Naopako. Dobro, jeste vi normalni, znači ne treba tako naopako, razumeš? Zamenite se! Sad smo se mogu da nas parkiraš više. Definitivno niste normalni. Ajde, sedi radi, odmah. Ne zanima me, radi! Ja se izvinjavam, ali... Šta je sad? Pa u vezi teksta. Neka je greška u pitanju. Radi! Odmah! Ovo je skandal, ovo je vandalizam. U Engleskoj se ovakve stvari ne mogu ni zamisliti. Molim vas, vozite pravu policiju. Ma molim vas, vozite pravu policiju. Ma kakva jaja, molim vas, vozite pravu policiju, rekao sam. Jaja su za mene prva stvar, gospodine, ovako slučajno malo kao usput ispravno. Ma šta ispod usput, molim vas, vozite pravu policiju. Ni levo, ni desno, pravu policiju. Nije levo ni desno, pravo po jaja, pa desno policiju. Čovjek parkira u kobi 5 minuta. Oj, jamane. Sve živo. Majko Šta je bilo? moja, koka buva, Bože. Što hoće da kažete da sam ja donao buve? Ko gospodine rekao da ste mi doneli buve, ajde. Pa ja sedim pored vas, znači skočila s mene na vas, jeli? Ko je pre rekao da je skočila s mene, ma šta lupate, ajde. Molim vas, nemojte mene da krivite. Istina je, ja kod kući imam 4 divne mačke, to su predivne, divne, bele mačke. Ali oni nemaju buve! Ma nije niko rekao ste mi doneli buve, tu se voze neki ciga miga iz pakašnice, pa on doneo buve. Kakav ciga miga, molim vas, ja nemam buve, ja stojim iza toga da nemam buve. Kakve buve, molim vas?